кое да кастнете. Деветна е пет, почнем. Ова, ја пишем, немам неку одреќену тему о кој пишем, како ме емоција понесло, ја тако вам пишем. Поред остало, написал сам једну песму доста давно и мислил сам да, спар, ја би волао да није актуелна. Меѓутим, увек нешто у последње време некако е актуелна. Зове се добро размислите. Пре него у рат кренеш, добро размислите. Као и многи други погинут ћеш. Погинут ће неко теби драг, неко кога волим ја. Пре него у рат кренеш, размисли. Да ли су разлози предни и једне жртве, срушене куће, згажени ливада и полја? Ако те нека мајка пита, где си јој одвео сина, брата, љубав јој драга, како си могао да уништиш сву ту људску снагу? Шта ћеш рећи? Размисли. Зашто куће горе, деца нам плачу, са свих страна јау се чује, уместо песме тенкови друје. Погледај око себе, шуме горе, реке уместо зелене, крви обојене, мостови се руше. Многи градови и села у огњу се пуше. Где ћеш да се вратиш? Кад и твоја кућа је у неком од тих села, у улици где зграда више нема. Кућу немаш, само димњак жалосно из рушевина вири, дим се још око њега шири. Можда немаш више брата, отца и сина, мајку, нека ти друга војска заробила. Драгу, неко теби сличан, одвео у ко зна којем смеру. Узамо са тужно, у пустош гледаш, поминјеш Бога и веру. Врати се на почетак, разлога за раз не треба никада на будућност. Нека на наша деца по лошем не суде. Добро размислите.